Kod svetitelja Nikolaja. U meni se pojavila želja da pre nego što dođem do Srbije odem u Bari, da se poklonim svetim moštima svetitelja Nikolaja Mirlikijskog i da izmolim od njega pomoć i blagoslov za dalji životni put. Šta mogu da kažem u pohvalu tuđinovanja kad čovek savladava rastojanje na krilima vere? Šta je blaženije od siromaštva Hrista radi? Imala sam Boga za oca. Gospod je bio moj pokrovitelj i nisam imala briga. Prolazila sam kroz gradove i sela. Sve uslovnosti su pale. Često bih sedela negde na stepenicama zgrade, posmatrala okolinu i slavoslovila Boga koji me je izveo iz tamnice sveta, pritom sam osjećala radost, okrilaćenost misli i blagodarnost. Od Pariza sam 30 dana išla do Nice. Noćila sam kod raznih ljudi, jela voće i hleb. Milost Gospodnja me je okruživala. Jednom su mi se na nogama pojavili ogromni plikovi i nisam mogla da idem dalje. Morala sam da prespavam u šumi. Molila sam se milosrdnom Gospodu. Ujutru od rana nije ostalo ni traga. Blagodarila sam Spasitelju. Jednom prilikom sam zamolila neke ljude da prenoćim u jednoj kući na kraju grada. Dali su mi podrum. Bila je mesečina, gledam, neka dvojica počinju da provaljuju gvozdene rešetke na prozorima. Stojim na vratima, a ona nisu zatvorena. Gospod nije dopustio lopovima da vide da vrata nisu zatvorena i oni su sumanuto lomili rešetke. Molila sam se, ali odjednom ih je neki šum uplašio i oni pobegoše. Krenula sam dalje. Put je sa dve strane bio okružen bodljikavom žicom, nisam imala gde da se smestim i cijele noći sam išla blagodareći Gospodu. U jednom gradiću kasno uveče sam pokucala na neka vrata. Izašao je čovek i tako me je šutnuo da sam pala. Ustala sam i krenula svojim putem. Ulica je bila slepa i morala sam da se vratim. Gledam, u blizini one zlosrećne kuće s fenjerom stoji domaćin koji me je isterao. Počeli su da me mole da svratim kod njih. Ušla sam u kuću. Siroti ljudi nisu znali čime da me ugoste. 3 dece je jelo hleb i mleko, uzeli su od dece poslednje, počeli da me goste, zatim su me stavili u krevet i brižno pokrili, stalno su popravljali pokrivač da bi mi bilo udobnije. Videla sam, na svetu postoji samo jedna sila, a to je krotost. Sličnih slučajeva je bilo jako mnogo, ne mogu se svi ispričati. Postepeno sam se približavala Nici. Evo već se vidi grad. Na obali mora, na vratima jedne raskošne vile, stoje 2 ljudi, muškarac i žena. Prilaze mi potpuno neočekivano, nisko se klanjaju i govore na francuskom. Očekujemo vas, molimo vas da dođete kod nas. Začudih se, ali sam rešila da svratim. Otvaraju sobu i kažu da su je pripremili za mene. Odmorite se malo, a zatim svratite do Darije Ivanovne, ona vas čeka. Shvatila sam da je to po promislu. Odmorila sam se, soba je bila velika, svetla, imala je terasu s pogledom na more. Posle nekog vremena odvedoše me do Darije Ivanovne. Žena je od jedno 30 godina, ležala je bolesna. Kad me je ugledala, zaplaka se i reče, Gospod mi vas je poslao. Dalje je ispričala. Pala sam u očajanje, počela da se molim Gospodu, molila sam ga da mi pomogne. Zadremala sam i odjednom u snu čujem glas. Uskoro će putem proći mlada hodočasnica, obučena tako i tako. Opisuje moju odeću. Pozovi je, ona će ti pomoći. Zamolila sam domaćine da izađu na put i čekaju da vas ne ugledaju. Ispričala je svoju životnu priču. U 11. godini je ostala siroče. Neki bogataš ju je uzeo na vaspitanje, doveo kod sebe u Moskvu. Nije bio oženjen. Pružio je dobro obrazovanje i okružio je luksuzom. Poštovala ga je kao oca. Kad je napunila 18 godina, on joj reče, sad možemo da se venčamo.
Veoma se rastužila, ali se nije usudila da odbije zbog osjećanja zahvalnosti prema njemu. Prema njoj se ophodio učtivo, bio je pažljiv, ali je počeo da je brani da ide u crkvu i zabranio je da se pričešćuje, a ona je bila religiozna od detinjstva. Od tada joj se život pomračio, mnogo je patila jer je prošlo 16 godina od kako se nije pričestila svetim Hristovim tajnama. Nastanili su se u Francuskoj i živjeli su u Parizu. Leti su živjeli u Nici. Sada se razbolela, imala je želju da se pričesti, a nije smela, plašila se muža, nije znala kako da postupi i u očajanju se molila Bogu. Tih dana je trebalo da doputuje njen muž. Preklinjala me je da ostanem i da joj pomognem. Pomolila sam se Gospodu za nju. Otišla sam kod ruskog sveštenika i zamolila ga da dođe i da pričesti bolesnicu. Umirila sam je rekavši da preuzimam na sebe odgovornost pred njenim mužem. Tada se ona, ispovedivši se, na kraju pričestila. Odmah je počelo da joj biva bolje, a muž se zbog nekih poslova zadržao u Parizu. 40 dana sam živela u zasebnoj sobi. Molila sam se za nju i za njenog muža i svakodnevno sam sa njom razgovarala. Kad je muž došao, porazgovarala sam sa njim. Nije mogla da ga prepozna. Njegov gnev je zamenila milost, obećao je da je neće sprečavati da ide u crkvu i da se pričešćuje. Još dok sam bila u Nici, odjednom u ruskoj crkvi vidim da je odežda starog protojereja postala kao etarska, providna i srebrna. U toku je bio Petrovski post. Ispovedila sam se kod njega i pričestila. On mi reče: "Sluškinjo Božja, tvoje mesto je u manastiru." S ovim rečima, kao da se neki oganj dotakao mog srca, ja osjetih da je moje mesto zaista u manastiru. Međutim, u međuvremenu nastavila sam svoj put kod svetitelja Nikolaja. Izašavši iz Nice, predveče sam došla do Alpa. Livade su pokošene, seno je složeno u stogove. Sunce zalazi, nema nikoga. Ova lepota me je osvojila i ostala sam da noćim ispod stoga sena. Molila sam se i moja duša je postala svetla. Lepota Božija i u duši i u naokolo. Posle 20 dana sam došla u Veneciju. Put me je vodio kroz Lombardiju, kroz predivne i divlja mesta, kroz gradove i sela. Duša mi je gorela od nestrpljive vatrene želje da dođem u manastir. U Nici su mi poznanici dali adresu nekih ljudi u Veneciji. To je bio ruski grof sa ženom Italijankom. U vrtu, u dvorišnoj kućici su mi dali udobnu sobu. Ostala sam u Veneciji 10 dana. Tada je počelo da mi se dešava neko iskušenje. Za vreme molitve i posle toga sam osjećala negde oko srca i grla neka sladosna kretanja. Počela sam da osjećam neke mirise, čula sam zvonjavu. Ni u što od toga nisam imala poverenja, ali nisam mogla da se izbavim. Nisam znala šta to znači i molila sam se: Gospode, nisu mi jasna dejstva tvojih sila, sam me spasi. Kad je grof saznao da se spremam da idem peške u Bari, umolio me da putujem vozom i kupio mi je kartu. Složila sam se jer mi je duša bila obuzeta neprestanom željom da što pre dođem u manastir. 2 dana nisam jela i nisam pila vodu, kako bih se, kako dolikuje, u postu poklonila svetim moštima.